Ja sam bio na aerodromu u Moskvi kada je Marse igrao sa Spartakom iz Moskve prvu utakmicu. Mi smo igrali malo ranije zbog vremenske valjda razlike i mi smo tu utakmicu dobili 3-1 u Moskvi. I tako da se već znalo da će Marse, da ćemo ići u finale. Bili smo na aerodromu kada sam pitao nekog da li neko zna rezultat Zvezde, pošto Zvezda igra sa Bayernom u Minhenu. I neko mi je rekao 2-1. Ja kažem, dobro, nije loše, ono, super rezultat. Ne? A kažem, super rezultat, za revanš će biti ludnica, znači, ono, 1-0 ti je dovoljno. I kažem, 2-1 za Zvezdu, Zvezda, je to al ruž, kaže. I ja onda shvatim, ja kažem, čoveče, mi ćemo sa Zvezdom igrati finale. 2-1 su dobili u Minhenu. Ne verujem sada da takva šansa može da se propusti. I zaista je bilo 2-1 u Minhenu i zaista se posle ispostavi da sa Zvezdom igramo u Bariju.